Ćao drugari, kako ste? Nadam se da ste dobro, da ste super, da radite na sebi. Ako niste super, onda je to super, jer ćete imati priliku raditi na sebi i imat ćete lične dokaze šta ćete izmeniti. Ja sam jutro sustao onako, to jest sad i jutro, ustao sam poprilično onako ko sisa neka. Kilav. Mrzovoljan, znači nikakav mi je dan. Ali pritom takva su mi i prethodna dva dana koja sam pustio da budu takva. I kontam da je vreme, krajnje vreme da se nešto preduzme. Recimo, ajde ovako, ako danas ostanem ovakav, šta mi to privlači sutra? Znači, polako sam se ušunjao u tu neku stvar koja mi ne prija. Ušunjao sam se. Nemam ni pojma kad sam se ušunjao. Dakle, ako ostanem ovakav danas, to je već treći dan, ili četvrti, ne znam. Ako ostanem takav danas, to znači da spremam nešto sutra. Spremam nešto za sutra. Sutra ne može da mi bude bolji dan sam od sebe, ako sam ja već 4 dana kao sisa. Ako pogledamo šta se desilo, desilo se to da sam se usporio, da sam se ulenio, odnosno kad kažem ulenio, znači da nemam motivaciju, nemam cilj, jer lenjost ne postoji. Lenjost je samo kao dan i noć, tako su lenjost i cilj. To jest, odsustvo cilja je lenjost. Ako pogledamo tako na to, znači ja nemam plan. Ja nemam organizaciju. I ako pogledamo tako, onda ćemo shvatiti šta trebamo da radimo. Trebamo se organizovati, trebamo se pokrenuti i onda će sve doći ponovo na svoje. Ako ja ostanem ovakav, onda će doći i sutrašnji dan ovakav. Sve dok ne budem ja rekao, e, dosta. Dosta, sad ću da se pokrenem. Svaki put kad ste se pokrenuli, vi ste doneli odluku da se pokrenete. Niko drugi. Svaki put kada ste se aktivirali, vi ste doneli tu aktivaciju, niko drugi. Nije vam palo s neba. Ono što je jako važno u ovom pokretanju jeste da veliku stvar čine i hormoni. Tačnije, kada se mi ulenjimo, tačnije kada ostanemo bez cilja, kada zastanemo, kada stojimo, ne sme život da stane. Ne može život da stane, jer onda ako život stoji, vi ništa ne možete uraditi. Zapravo, život je uvek rast. Bez obzira šta vi mislili. Život je uvek rast i život se uvek širi. To je priroda. Da kažemo prirodno stanje prirode života, je rast. Ako pogledamo drvo, životinju, bilo šta, ako pogledamo, ono raste. To raste, raste, raste. Onog trenutka kada prestane da raste, tog trenutka će početi da umire. I drvo se ne pita jel treba da raste. Ono samo raste.
Puno toga možemo da naučimo od jednog drveta. Možemo da vidimo kako je zapravo jako potrebno da se mi krećemo, da smo aktivni. Moramo da vidimo koliko zapravo je važno kretanje. Važno je to pokretanje. Važno je da ne stagniramo. Važno je da kada vidimo da smo pali, napravite sebi kraći fitilj koji će vas puknuti da se pokrenete. Nemojte dozvoliti sebi da trpite, ne prija vam, nelagodno vam, znate da trebate da se pokrenete, znate da trebate da radite na sebi, ali kao ajde odlažemo, odlagaćemo, ajde neka sad ćemo. Neka počne to da vas nervira. Jer ako stagnirate, vi umirete. Vi umirete postepeno, polako. Život je rast. Izazovite sebe. Danas izazovite sebe. Danas se pokrenite. Počnite od sitnih stvari. Znači, potrebna je, istinski je potrebno da pokrenemo hormon u nama. Istinski je potrebno da uradimo nešto fizički, da se fizički pokrenemo, da krenemo da se, da nam luči organizam hormon. Znate sami, kada se, imali ste sigurno, svako imao taj period, kada se zrlaufa, kada krene ono 300 stvari, kada ima da uradi i nekako u tih 300 stvari, pa vi ne možete se zaustaviti, vi hoćete još možete. Upravo je to ta praćka koja vas je ispalila i vi pičite sada. A kada se ne krećete, vi stojite. Kada se ne krećete, to znači da ste se zakucali, da nemate spoljašnjih stvari koji će vas pokrenuti, ali zato morate sami sebe pokrenuti, jer neće vas niko nikada pokrenuti sem samih vas. Tim pokretom mnogo dobijamo tim radom na sebi, zato što jednostavno kada se krećemo, kada se trošimo fizički, mi stvarno se bolje osjećamo, mnogo nam je lepše, mnogo smo zadovoljniji, mnogo nam je manji prag na stres, znači mnogo smo, puno smo više sposobni podneti udarce. Zašto? Zato što nam je hormon se pomešao sa hormonom stresa i više nam taj okidač nije baš tako lak, jednostavno taj okidač se pomerio, pomerila mu se granica, zato što ima i drugog hormona u krvotoku. To je upravo razlog zašto trebamo biti fizički aktivni, zašto trebamo raditi puno fizički da bismo se trošili, jer kada se trošimo, onda jednostavno možemo da dođemo do kuće i da kažemo, e sad kad si istuširan, ko nos, znate da ste nešto uradili tog dana, mnogo blagodeti od fizičke aktivnosti. Možete početi sa jednostavnim stvarima ako vas baš mrzi da idete danas ili sutra ili prekosutra van, da trčite, da ne znam šta. Možete početi sa jednostavnim stvarima, a to je jutarnje razgibavanje i to je sređivanje vašeg doma. Uređenjem doma ćete dobiti puno, zato što ćete se osjećati dobro i zato što ste bili fizički aktivni. Takođe, jako je bitno da uradite fizičke vežbe razgibavanja, zato što će vam to pokrenuti malo dan, daće vam malo da se trgnete, da krenete, da uskočite u novi dan. Taj osjećaj posle tog fizičkog, vidjet ćete kako je sjajan, kako mnogo ste više spremniji za taj dan, ali ne ono samo kosti da razgibamo, nego da pokrenemo i krvotok. Znači, jedan skakutavi trening, jedan trening od 3 minuta, znači samo 3 minuta,
samo da se pokrene cirkulacija, da se vi pokrenete, da krenu hormoni da se luče. Šta će vam hormoni ako vi ležite? Šta će vam hormoni? Ne treba vam, sve je usporeno, polako. Ali ako vi krenete da trčite, da radite, ako krenete da funkcionišete, da se trzate, da kažete sad ću, ajde, vežbe, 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 samo vežbaj, vežbaj, vežbaj. Ako kažemo hoću da vežbam i vi vežbate, pa naravno da nećete biti istog hormonskog sastava kao sada, na primjer. Zato je važno da mi donesemo odluku, jer niko drugi neće doneti, važno je da mi kažemo sebi, e, dosta. Dosta je da se zakucavaš, idemo sada da se pokreneš. Idemo sada da se pokreneš, da središ lepo kuću, da središ prostor u kome boraviš, da zategneš krevet za sobom, da lepo zdravo nešto doručkuješ, da napraviš sebi jedan fini ugođaj, da ti sve lepo bude ovog jutra, da se lepo razgibaš, da razgibaš krv, da se pokreneš i da shvatiš kako je sve na tebi ovog dana. Da shvatiš kako trebaš da se osjećaš sjajno. Treba te pomeriti taj prag dozvole samome sebi. Prag do kojeg možete ići. Kažete sebi, mrzim što sam danas takav, onda dođe sutra, mrzim što sam sutra takav, pa prođe 5 dana i dalje ste takvi, ali vi i dalje mrzite. I prođe mesec dana, vi ste i dalje takvi, i dalje mrzite. I prođe 6 meseci, vi ste i dalje takvi, i dalje mrzite. I prođe godina, dve, i šta ste uradili? Ništa, ništa, ništa. Ništa niste uradili, ništa niste postigli, a samo sebi govorite, eto kakav sam, ne mogu, ja nemam snagu volje, i tako gubite i na samopouzdanje. Taj prag pomerite, nemojte sebi dozvoliti više od 5 dana neaktivnosti, one koje zapravo vi unutar sebe istinski želite. Nemojte dozvoliti da se osjećate ni 5 dana tako, a ne godinama. Zapravo, čim krenete sami sebe da osetite kako ste se umrtvili, vreme je da sami sebe oživite. Vreme je da se ponovo trgnete, vreme je da ponovo krenete dalje. To kad kažem ponovo, znači da će ponovo i biti ponovo. Uvek će biti ponovo, jer kao što znate, praćku kad ispalimo, ona se zaleti, ali taj kamen negde i stane. I onda mi trebamo otići do tog kamena i ponovo ga uhvatiti i ponovo povući praćku za dalje. To je po meni prirodno stanje da idemo i usponom pa da padnemo. Onda opet idemo usponom pa da padnemo. Da idemo usponom pa da padnemo. Jednostavno nije moguće ići samo gore. To ne postoji nigde na svetu. Čak i znate i one kriptovalute i oni grafikoni, ne može da ide samo ovako. Čemu, gde bi, šta bi bila poenta? Nikakvu poentu ne biste imali. E ovako, kad padnete, pa se vi sami pokrenete ponovo, pa sami odlučite da odete po onaj kamen opet, da ga opet ispalite, e, to onda već menja stvari u vašem životu i onda se može reći da ste vrlo odgovorna osoba za svoj život, da ste vrlo odgovorni i da ste spremni za ponovo. Ponovo. I ponovo. I ceo život će biti ponovo. Svaki put kada budete išli ponovo, vi ćete biti jači, dosledniji i više ćete se privići tom stanju.
Kada se priviknete, vi nećete moći bez tog stanja. I onda ste ušli u naviku koja se zove zdrava navika. Tako da ne stanite, nemojte da stajete, samo pičite. Pičite, pičite. I napravite plan već danas. Hoću to, hoću to, hoću to. Niste se kaperse, niste pusi. Tako da jako je važno da se trgnete i da kažete samome sebi dosta, idemo, sada ću da, sada hoću, evo sada ću da napravim organizaciju i sada ću da slušam sebe. Eto, živi bili.